Na inicijativu Hora Serbika i magistra Vladimira Opačića je i započeo ovaj horski maraton, jer danas obeležavamo i Svetski dan horskog pevanja ujedno, a mi smo ovu akciju pretvorili u humanitarnu akciju za pomoć dečijem odeljenju naše opšte bolnice. Mi smo se naravno rado priključili ovom pozivu, pogotovo što su u pitanju deca, a i ovako lep povod.